kaže, imam ga i ja. Onda ovaj kaže, onda kaže, aha, evo se vidio, ovaj, ne mogu da stojim na rukama. Pazi glavu. Ne mogu da stojim na rukama. Da, evo ti. Hajde. A mi smo, čekaj, a kako da se pogne pa da se družimo u zid? Nekako tako, pomeri. Da se nekako družimo u zid. Znaš kako, obrnem se i onda se držim za zid. A za koji? Ovaj. Pa da. A kako ima ovo? Udarit ćeš. Nećeš. Čekaj, drži. Pazi samo ovdje da ne skreneš ovdje. Drži, Nikola. Da. Evo. Nije zbog toga. A kako da me slikaš? Snimam. Ne. A ne! Aj sad, za noć. Ma, izgubiće glavu. A, izgubiće glavu. Za noć, za noć, izgubiće glavu. Za noć, za noć. Za noć, za noć. Kako veš? Za noć. Za noć, za moć. Za noć. Hajde, naskači, boli me glava više od tog skakanja. Beš.